Jedinstvena ćerka. Sad će i tata se vidi da malo oduška. Sad nećeš moći više ni barbike da siluješ. Idemo da vidimo šta tu pasuje. Nikola. XL. Preveliko. Evo, ni ovo nije tvoj kalibar. Small. Ja želim imati porodicu. Nikola. Imaš sreće. Nemam ekstra small. Siso mala. Sileđiska. Pičko jedna, papučarska. Kakve su ovo današnje ribe kad ne možeš da napakuješ ni najobičnije silovanje? Šta ti je? Što se tako ponašaš? Pa ovo je ipak samo igra. Znam.